Ćao, čao, YouTubeovci, kako je? Evo danas Kale Kitchen, pošto ste tražili, ono, evo sad ću ja da spremim šta treba. Brale. Sve sam moram, šta ću. Ako hoćeš supu da jedeš, onda da spremiš. Nije lako, ali je jako. Sad mora da se opere šangarepa. Sad, kako ću sad? Ovako. Tako sve moraš sam, i ovo, i ono, i... Tako. Sad ovako. Šangarepa da se oguli. Šangarepa da se oguli. Na sisecka. Nije lako i snimati i seckati u isto vreme. Šta ću, mora da se... Nije lako.
sad. Idem dalje. E sad vidite, ovdje imam leđa i batak i to se kuva. To se kuva. To se kuva. To je prvi. Evo ovako. Idemo dalje. Idemo dalje. Pa posle ću mladi krompir da pržim. To je u drugom. Sad ide ovako. Sad ide druga ruka. Evo ovako. Evo da vidite kako ja to radim. Sad moram to da sto, da bi mogao da ga da sve da stigne. Tako. Pa tako. E sad ovako. Sad ovako. Teško je jednom rukom raditi, a drugom rukom držiš telefon. Šta ćeš? Ako je to? To je borba. Prsa u prsa sa životom.
ovako. I sad. Sad ovako. Tako, posolio sam. Posolio. Evo, ovo je sad. Ovdje ide ovako, znači ovdje ide supa. Supa. Ovdje ću napraviti jedno jelo koje ću vam predstaviti u drugom klipu. Bralem. Bralem. Pozdrav, Bralem.